teško je pronaći pravu meru. Sve, ništa nije crno i belo, sve je u životu sivo. I kad čujete jednu priču i kad ja iznesem jednu priču, posle toga javljaju se ljudi koji pokušavaju da kažu pa nije to baš tako. Tako da stalno je neka siva boja i kad iščezne to crno i belo, iščezne i želja za radom ovog tipa. Ali uvek ima taj plamičak, a to je što ljudi hoće ovo da gledaju. Ja napadno u ovoj emisiji izbegavam političare, izbegavam vladajuće političare, nema potrebe da mi oni šta pričaju, jer ja sam tu jako, jako informisan. To je taj celokupni problem. S druge strane, gledajući šund, razvrati blud u ovom društvu, gledajući gluposti na različitim televizijama, gledajući manijaštvo, gledajući šund muziku, gledajući pigmeje političke šta lupetaju, gledajući koje kakve anonimne goste u kakvim emisijama koji se bave teškim temama. I sad kad bih opet nabrojao, onda bih uvredio, kada bih rekao na šta konkretno mislim, kakve sve grotesne figure nastupaju, o kakvim teškim temama pričaju, od svetske politike do špijunaže. Dajte da probamo šta, da spašavamo ono malo vrednosti u ovoj zemlji, vrednosti iz oblasti sporta, vrednosti iz oblasti muzike, kulture, da pokušamo da racionalno sagledamo šta se dešava u najvećim sportskim brendovima. Crvena zvezda, Partizan su prednjače u interesovanju, cela nacija, zanima ih u stvari samo dva kluba i to pre svega u dva sporta, fudbal i košarka. Eto, zbog toga ćemo da radimo ovu emisiju. Pre nego što kažem, predstavim svoje gledalce, svoje goste. Zamolio bih vas da nešto pogledamo, da se podsjetimo šta su vrednosti ove zemlje i na kakvim principima treba da gradimo društvo. Imalo da se razonodimo. Dakle, da čujemo, režija je pripremila nešto na moju molbu. Sad obratite pažnju i posle toga ćemo da pričamo o tome šta su prave legende, šta su prave vrednosti i ko su ljudi koji zaslužuju da im se poklonimo do zemlje. Ko su ljudi koji su svojim životima načinili velikim sebe i ovu zemlju. Evo, da saslušamo pa ćemo da se vratimo na teške teme. Njemu osmeh, meni suze, druga žena sve mi uze. Zašto je meni uvek suđeno drugo, reci mi tugo. Ovo su bile vrednosti ovog društva, to je vrednost Srbije. I sav ovaj šljam što gledate na televizijama posle ovoga treba da se postidi. I to je razlog zbog čega je glupo trošiti energiju i prosipati u vetar reči kad jednostavno u ovoj zemlji duvaju oluje sa svih strana, nevrednosti su isplivale na površinu, vrednosti su sakrivene, svako je sa svakim posvađan, kontradiktornosti prate rad i dešavanja, po pet puta ljudi prave lupinge u toku jedne nedelje vezano za različite stvari. Tako da prosto ne znamo dakle bi krenuo večerašnji razgovor, ali pošto smo najavili, razgovor je sledeći. Tema je Partizan i još nešto, Erdoganu ne verujem ništa.